Ja se tom početku radujem i zaista kada za isti so postavite javni sektor i privatni sektor, a u tom privatnom sektoru imate predstavnike i velikih kompanija kao što je Tigar Tires, kao što je Tigar AD, ali i manjih, a ne manje važnih kompanija kao što je The Company, kao što je Peksim, kao što je Slobodna zona, kao što je javno preduzeće Vodovod. Tu smo pridodali i direktora Nacionalne službe za zapošljavanje, predsednika Lokalnog savjeta za zapošljavanje. Vi možete da čujete mnoge ideje i ono što sam ja obećao, a nadam se da će ljudi koji čine ovaj savjet imati konkretne ideje i predloge, obećao sam da će sav materijal koji se na Skupštini grada Pirota usvoja od strane odbornika biti dostavljan svaki put članovima Privrednog savjeta, tako da privreda, mala i velika, može da vidi u čemu se raspravlja na Skupštini i mogu da imaju predloge, od predloga za budžet do predloga za neki možda i najmanju tačku dnevnog reda. Svima nama je cilj otvaranje novih radnih mesta i kvalitetnijih radnih mesta, povećanje zarade i to su razlozi za formiranje Privrednog savjeta. Već na prvom sastanku smo čuli dosta ideja, čuli smo strukturu nezaposlenih, čuli smo da je broj nezaposlenih u Pirotu već pao ispod 5800, ali ono što je možda najkarakterističnija brojka koju sam čuo, to je da je 3500 radnika na nivou okruga sa nižim stepenom obrazovanja od prvog i drugog stepena i osnovne škole, da je 5000 na nivou okruga sa srednjim obrazovanjem i da je to velika šansa za njihovu dokvalifikaciju. Tako da je to bio drugi predlog, da nastavimo sa onim sa čim smo započeli u saradnji sa Nacionalnom službom i sa Okružnom privrednom komorom, da organizujemo obuke za nezaposlene ljude, ali ciljene obuke za poznate poslodavce, kao što je to u oblasti tekstila, u oblasti ugostiteljstva, u oblasti metalskog kompleksa i da nastavimo da radimo na onom čim smo započeli, to je obuka u IT sektoru. Mislim da će Privredni savjet ispuniti svoju svrhu poslovanja i da će privredna klima koja je u Pirotu, bar po mojoj oceni, ja vidim i po oceni ljudi koji su prisutni, dovoljno dobra, da će biti još bolja. Takođe se zahvaljujem Okružnoj privrednoj komori, koja je zaista jedan dom svih privrednika u okrugu, na pomoći njih želimo što je moguće više da uključimo u razvoj grada i u konsultacije, u dijalog sa javnim sektorom. I mislim da nije čest slučaj u Srbiji da imate, ne znam, načelnik odeljenja za opšte poslove pri gradskoj upravi i direktora Tigar Tiresa da sede za istim stolom i komuniciraju. Nekako je u Srbiji uobičajeno ranije bilo da javni sektor radi svoj posao, privreda radi svoj posao, a ako ima problema onda se oni sretnu možda bilateralno, a naša ideja je da u jednom širem dijalogu razmatramo ne samo probleme nego i predloge koje svi imaju.